Dobar dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u novu emisiju Javne odbrane. Moje ime je Miloš Marković. U prvom blogu upoznaćemo vas sa mladom penzionerkom Jedinom, koja je osvojila medalju na olimpijskim igrama mladih u snowboardu. Ja sam mlada sportska penzionerka i završila sam svoju karijeru sa 25 godina. Sa nepune dve godine stala je na skije, a sa 5 godina na snowboard. Nina Micić je jedina u Srbiji koja je osvojila medalju na Evropskim olimpijskim igrama mladih u snowboardu. Bavljenje ovim belim sportom joj je, kako kaže, bilo prirodno, jer je rođena na Kopaoniku. Od malena sam ovde, mama i tata mi rade na Kopaoniku. Pre nekoliko godina počela sam da vozim snowboard, veoma mi se svidelo. Sada se i takmičim u snowboardu. Na jednom sajmu, kada se pojavila ta sprava zvana snowboard, ja sam doneo i ta ljubav je počela. Takmičim se već 5 godina, u svakoj sezoni sam imala puno uspeha, ali najvažnija i najbitnija bila mi je ova sezona. Na svih 7 trka, znači koliko je održano, pobedila sam, ali nešto najinteresantnije bilo mi je kada sam pobedila na državnom prvenstvu, znači imala sam prvo vreme u ukupnom plasmanu, pobedila sam mnogo starije devojke od mene. Ja se sećam scena da su ljudi bukvalno zastajali na takmičenju i pokušavali da skapiraju šta se to zaista dešava tu. Nekako svima to bilo čudno, jesu videli oni da to nisu skije, da je to što bi oni rekla spojene dve skije, ali niko nije mogao da pretpostavi u tom momentu da zaista se organizuje takmičenje, da tu ima veliki broj dece. To je bilo dece koji su, ne znam, mesec dana pre toga ušte naučili da voze board i želeli su da se oprobaju. Posle nekoliko godina, snowboard je postao olimpijski sport i mlada snowboarderka je od tada imala samo jedan san, da učestvuje na olimpijskim igrama. Put do olimpijskih igara pratile su brojne domaće i svetske nagrade. Prvi ti sami početci bili su vezani za Kopaonik i takmičenje gore koje su se održavala. Međutim, kada sam otišla na prvo međunarodno takmičenje, onda sam ja prosto shvatila da to mora mnogo ozbiljnije i da tu mora mnogo više i da se ulaže i mnogo više da se trenira. Nina Micić je četvorostruki svetski prvak u juniorskoj kategoriji, ali na prvom seniorskom takmičenju je od očekivanog plasmana u prvih 10 osvojila 38. mesto. To joj je, kaže, bila prva spoznaja šta profesionalno bavljenje sportom zaista jeste. Spoznaja šta je zaista sport i koliko sport može da bude surov. Ja to sam relativno kasno saznala, s obzirom da sam, mogu reći, bila dominantna do te neke 16. godine. Nekako se tu uvek podrazumevalo da ću ja biti u prve tri. Profesionalno bavljanje sportom ume da bude naporno i zbog odricanja koje nosi sa sobom. Stalno balansiranje između učenja, treninga i druženja stvara skoro svakodnevne dileme. Jedna godina je za mene bila poprilično problematična. Em je to taj neki pubertetski period kada ja sam živjela u inostranstvu da bi trenirala u Austriji sa austrijskom reprezentacijom tada. I onda svaki moment i dolazak u Beograd je stvarao dilemu u meni da li ipak ostati ovde, ovde je društvo. Koliko su oni usamljeni tamo? Oni su upućeni jedne na druge, čak njih stotina koji se bavi svetskim kupom više se poznaju, jednom momentu bolje se poznaju nego li mi svoju decu. To je splet okolnosti da su oni bili u situaciji da se tako druže, ali to su prijateljstva koje ostaju do kraja života sa Japancima, Koreancima, Amerikancima, Rusima itd. Stalne selitbe, menjanje okruženja, treniranje, vraćanje kući i ponovni odlasci Nini nisu predstavljali problem, jer, kako kaže, na snowboard nije gledala kao na posao. S ove vremenske distance smatra da za nju nisu timski sportovi, već isključivo individualni. Moram priznati, ja sam kao dete pokušala neke grupne sportove, međutim, definitivno da moj karakter je potpuno bio za individualan sport. Nekako sam ja osoba koja je i uspehe i neuspehe voljela najviše sama sa sobom da podeli, da sama sa sobom razmislim šta to nije bilo dobro i šta to trebamo da promenimo ili šta je to bilo dobro, a može da bude bolje. Uz ovakvu samokritičnost i veliki trud, mlada snowboarderka je pratila svoj san da učestvuje na olimpijskim igrama u Sočiju 2014. godine. Dva meseca pred olimpijske igre doživjela je ozbiljnu povredu na takmičenju u Austriji. Tuđa me udarila u leđa i ja sam tu pala u komu i bila u bolnici par dana u Austriji i poprilično se loše osjećala. Na kraju
je to ipak dobro prošlo, zahvaljujući štitniku za leđa i zahvaljujući kacigi koji su, moram reći, zaista spasili moj život. Povreda koja se meni desila zaista nije uobičajena. To je primer koji se desi, možda se nikad i ne desi. Ja sam sedela na startu, čekala svoju trku i eto, nesrećni slučaj je bilo da od nas 300 na startu skija pogodi upravo mene. Nažalost, neke stvari ne možete da predvidite. Ne možete da predvidite da skija otpadne i da povredi neko dete i to baš bude nina. Mislim, to su neke stvari koje se događaju mimo nas. Mislim, onog momenta kad sam došla u Beograd i kada sam shvatila da i dalje postoje šanse da ja odem na olimpijske igre, ja sam rešila da preuzmem sve što je potrebno da ja tamo odem. To nije bio ni malo lak put, pogotovo što su olimpijske igre bile za 2 meseca, a ja sam jedva hodala jedan period. Sada se još jednom pokazala njena upornost i želja da se bori i spusti niz stazu. Ja sam čvrsto rešila da ja tamo mogu da odem. Čak postoji jedna anegdota kada sam vadila krv i neke testove radila. Dan pre toga rezultati nisu baš bili zadovoljavajući. Međutim, dan posle toga kada su oni meni rekli ukoliko dostavim da je sve to u redu, rezultati su bili odlični. Onda prosto ni sam doktor nije imao izbora već da potvrdi da kaže da ja mogu da otputujem. Ova povreda je uticala na Nininu trku. Nije ostvarila zapažen rezultat, a nedugo nakon olimpijskih igara odlučila je da završi karijeru. Teška odluka je bila to za mene. Ja sam onog momenta kada sam stala na snowboard već to oživljavala kao profesionalizam. I ja nisam imala ni jedan moment, otprilike od kad se ja sećam svog detinjstva, ja se sećam sebe na snowboardu. I svaka uspomena iz detinjstva je donekle protkana snowboardom i planinom i generalno snegom. Odluku o prestanku karijere nije donela samo zbog povrede. Pored toga što sam imala bolove, jednim delom sam ja odlučila da prekinem i zbog kontinuiranih, ne mogu reći problema, ali konstantnih trzavica oko finansiranja koje su trajale celu moju karijeru. Onog momenta kada roditelji više nisu mogli potpuno da finansiraju, tu se jesu uključili i Skijaški savez i Olimpijski komitet, ali je tu stalno postojalo nekih problema oko finansiranja, oko dogovora. To nisu bili možda veliki problemi, ali su mene dodirivali kontinuirano. Jedan od razloga zbog kojih je Nina usamljena u osvajanju medalja je taj što je profesionalno bavljanje snowboardom izuzetno skupo i zahteva pomoć Skijaškog saveza Srbije i Olimpijskog komiteta. Problem je u tom periodu bio što snowboard još uvijek nije bio dovoljno popularan ni kao rekreacija, ni kao sport i onda samim tim kad dođete pred sponzore i zatražite ono što treba, ljudi vas zaista gledaju bledo, ne zato što su protiv toga, već nisu upućeni. Ali da se nije uključio Olimpijski komitet i savez, mislim da moji roditelji prosto to ne bi mogli da isfinansiraju do kraja. Snowboard je i inače skup sport zbog neophodne opreme, a za srpske snowboardere trošak je znatno veći jer naša zemlja nema uslove za treniranje preko cele godine. Zato profesionalni snowboarderi putuju u Austriju, Švajcarsku, Holandiju, gde se ulaže u veštačke uslove za bavljanje snowboardom, odnosno u hale sa ski stazama. U Skijaškom savezu poručuju da je u Srbiji ulaganje u snowboard i skijanje u odnosu na letnje sportove neuporedivo manje. Tačnije, od ukupnog budžeta za sport, oko 2% je namenjeno za zimske sportove. Sa te tačke gledišta vrlo je teško održati i isfinansirati takmičare koji se takmiče na najvišem nivou. Sigurno su falila sredstva da se Nina u većem obimu finansira, ali ono što je bilo izvesno je da Skijaški savez do prestanka njene karijere imao za nju poseban program. Napravljen je ugovor sa timom iz Slovenije da bi mogla da napreduje uz njih. Da nije bilo toga, teško da bi Nina uspela da se kvalifikuje za olimpijske igre. Pomoć koju vi dobijete kada napravite rezultat je naravno odlična, ali je to već nešto što ste vi svakako zaslužili, ali da neko prepozna vaš talenat i da neko to prepozna u jako ranom periodu, znači na samom početku vašeg bavljanja sportom, je jako bitno jer samim tim tada motivišete tu decu i dajete im u stvari dodatni motiv pored njihovog same želje i ljubavi prema sportu. Sada kada je u penziji, Ninine ambicije su da prenese svoja iskustva mladima koji imaju želju da se bave snowboardom, a to radi kroz Komisiju žene i sport koju je osnovao Olimpijski komitet.
To je samo prosto želja da mi dobijemo neke statističke podatke, da pomognemo devojčicama kroz sport. Između ostalog, ono što sam ja pričala kroz sebe i taj period puberteta i dileme devojčica, da li nastaviti, zašto nastaviti, podrška porodice, podrška trenera, podrška saveza, takođe i onog momenta kada žena i sportiskinja reši da se ostvari kao majka, da to nije kraj njene karijere, da tu treba podržati, da ona posle toga može da nastavi da se bavi sportom. Iz ove perspektive Nina smatra da je prerano završila karijeru, ali da je to bila dobra odluka. Sam ja snowboard živela i snowboard je živi kroz mene i to nekako sve ima veze i mene kada ljudi sretnu posle nekoliko godina, svi kažu Nina Micić koja je vozila snowboard ili vozi snowboard i to je nekako svakako deo mene i moje porodice i mislim da zato i ja dugujem da dam doprinos tome da što više dece proba, pa ako zaista žele, vrede, trude se i rade, zašto da ne jednog dana, ja se nadam i oni odu na olimpijske igre. Odlazak na olimpijske igre najveća je želja profesionalnih sportista. Tako se pokazalo na Nininom primeru, pripreme za to, ali i ostala takmičenja, sa sobom nose odvajanje od porodice i prijatelja, povrede, dileme, probleme s novcem. Ipak, kako i sama Nina kaže, snowboard će uvek biti deo nje, jer je kroz treninge izgradila i svoju ličnost. To je još jedan razlog zbog kojeg sistematski treba omogućiti mladima da se bave bilo kojim sportom, profesionalno ili rekreativno, jer tako gradimo društvo sa fizički i mentalno zdravim pojedincima. Prilog o korišćenju nedozvoljenih sredstava za polaganje ispita i disciplinskim merama pripremile su Borina i Jelena. Zdravo, dobila sam broj od koleginice u vezi bubice. Zanima me koja je cena i kakve bubice imaš, mislim, kako to uopšte funkcioniše, pošto prvi put za... Cena je 10 evra. Bubice funkcionišu teoriji kao nevidljive slušalice za mobilni, znači ako se posluze da budete pozove na mobilni, mobilni se sam javi i dalje funkcioniše kao pozivno slušalicama. Prvi put sam se opredelila za bubicu onda kada sam počela da radim, tako da nisam imala dovoljno vremena za spremanje ispita. Budžet mi je dosta zavisio od tog ispita u poslednjem roku. Rizikovala sam, bilo mi je veoma neprirodno to što imam bubicu. Imala sam užasnu tremu, međutim to je sve prošlo u redu, tako da sam vremenom počela učestalije da koristim bubicu i sada i kada spremim neki ispit zaista, ja ipak imam bubicu kako bi mi osigurala, da kažem, prolaz. Koliko su bubice prijatelji našim studentima pri polaganju ispita govore nam brojni oglasi, što na internetu, što na banderama oko fakulteta. Do njih se lako dolazi jednim pozivom, a iznajmljivači su i tekako ljubazni i radi da vam pomognu. Na političkim naukama, savremenu političku teoriju. A sada ćeš se jeftinije ili skuplje? Skuplje, nešto bolje, mislim. Težak je ispit. Mi smo iznajmili jednu ovakvu bubicu za 10 eura, a na internetu je možete kupiti za cenu od 70 do 100 eura. I sada smo spremni za ispit. Ovo je zvuk koji bi trebalo da vas plaši ako koristite bubicu. Nije ometač signala, nego detektor signala. I to rešava najveći deo problema, ali ovog trenutka kada vi uvedete to, vi imate samo taj lažan osjećaj sigurnosti da je stvar rešena, a u stvari druge tehnologije, wireless, radio i tako dalje, rade. Pravilnik o disciplinskoj odgovornosti studenata Univerziteta u Beogradu kao teže disciplinske povrede navodi korišćenje ili posjedovanje nedozvoljenih sredstava na kolokvijumu, ispitu ili drugim ispitnim ili predispitnim obavezama. Polaganje kolokvijuma, ispita, ispitnih ili predispitnih obaveza protivno utvrđenim pravilima studija. Kad se radi u usmenim ispitima, nekako svaki nastavnik sa iskustvom koji želi da se prosto pozabavi time, može relativno lako da ustanovi da li student odgovara sa određenim zaostatkom u odnosu na vrijeme kada je postavljeno pitanje, kako se snalazi kada su u pitanju podpitanja, ili samo reprodukuje ono što je video, ono što je napisao na koncu. Recimo, jedna od mojih situacija te vrste je bila ta da sam studentu oduzeo koncept koji je napisan bio od reči do reči, nekako kako je to na internetu,
i koji nije znao da odgovori bez toga, da nije znao da kaže ni jednu reč zapravo svog koncepta sopstvenog u tom trenutku. Na osnovu čega primetite da neko ima bubicu? Pa, u ovom slučaju, možda se ne radi o bubici, možda je neko stigao da prepiše nešto sa mobilnog telefona, možda ne bi došlo drugo, šta god da je učinio tu, očito se radi o nečemu što nije dobro. Mere koje se izriču su zabrana polaganja ispita na određeni period, udaljavanje sa fakulteta ili isključivanje sa studija Beogradskog univerziteta. Kod nas na fakultetu u prethodne 3 godine niko nije uhvaćen da polaže sa bubicom, iako su se studenti žalili da su primetili neke studente, ali profesori očigledno nisu reagovali na takve stvari. Što se tiče ostalih fakulteta na univerzitetu, kazne su mnogo strožije nego kod nas, gde se studenti isključuju, kao što je Tehnološko-metaloški fakultet i Biološki fakultet. Pitali smo studente šta misle o varanju na ispitima. Pa možda nije moralno najprihvatljivije, ali nekada je to jedini način da se polože neki ispit i da tako studenti dođu do budžeta. S jedne strane, svima nam je to palo definitivno na pamet u nekom trenutku kad neke besmislene stvari treba naučiti, ali s druge strane je krajnje nepošteno i ne u smislu nepošteno, nego mizerno je kad znate da je neko dao 5, 6, 7 ispita ili koliko već. Da, mislim da je to krajnje nefer i nemoralno iz mnogo različitih razloga. Nema poente nikog koja studirati jer zašto bismo studirali ako ćemo da dođemo ovde i da prepisujemo, samim tim ništa nećemo ni naučiti, tako da definitivno sam protiv toga. Fakultet političkih nauka trenutno nema dovoljno novčanih sredstava da obezbedi najsavremeniju tehnologiju koja bi sprečila upotrebu bubice na ispitima. Takođe, uprava ističe da je jedini način da se tome stane na put profesorsko iskustvo u radu i njihova posvećenost samom ispitu. Prilog pripremile Bobić Jelena i Borjana Ćimovac. To bi bilo sve od javne odbrane za danas. Vidimo se sljedećeg ponedjeljka u istom terminu. Prijatno!